Dobar dan. Izvinjavam se zbog malog zakašnjenja, nešto sa tehnikom nije bilo u redu. Otvaram 10. sednicu Odbora za kulturu i informisanje sa dnevnim redom koji ste dobili u prilogu. Predlog, tačka 1, predlog zaključaka Odbora za kulturu i informisanje povodom izveštaja o radu Nacionalnog saveta za kulturu za period juli 2013. juli 2014. Druga tačka, odluka o organizovanju javnog slušanja i dve tačke pod ovom tačkom. Jedna je predlog programa drugog javnog slušanja o paketu medijskih zakona koji smo poslali i dostavili 7. oktobra, a o kojem smo raspravljali na protekloj sednici, ali bez odluke. A drugo je inicijativa NUNS-a za održavanje javnog slušanja takođe o medijskim slobodama koju smo dobili umeđu vremenu i tačka 3 razno. Molim vas da se izjasnimo u dnevnom redu. Ako neko ima... Izvolite. Dajte reč samo ko se prijavio. Čekajte samo da vidim. Ne, ne. Aha, evo. Ja bih samo predložila izmenu dnevnog reda da se posle predloga zaključaka odbora o Nacionalnom savetu uvrsti kao tačka Ištvan Kajić slučaj. Ja sam, a pretpostavljam i svi članovi odbora, dobili pismo njegovo, a verujem i sekretar ako sam dobro obaveštena. Njegov slučaj je sledeći. Nije imao, to je klasičan primer cenzure, do sada nije imao problem da njegovi tekstovi izlaze u Politici i Listu danas, međutim, u julu mesecu kada je napisao tekst o Olji Bećković, naišao je na zid i nama se obratio da o njegovom slučaju razgovaramo, prosto da li možemo kao odbor da uputimo apel ili kritiku, jer smatram da je ovo jedan klasičan primer cenzure. Ako može, neka bude druga tačka pre odluke organizacije. Možete tačno da formulišete tačku dnevnog reda, kako bi glasila? Pa, slučaj Ištvan Kajić. Ajde, prosto. Dobro, hvala. Ja moram, evo sad sam se konsultovala, niko nije dobio taj materijal, poštovana koleginice, tako da... Možda generalni sekretar, ali ja nisam. Ali ja nisam kao predsednik odbora dobila ništa, tako da je to trebalo neko da mi uputi, jer mi nijednu tačku nismo stavili do sada na dnevni red, a da nismo prethodno imali bar neki povod ili inicijativu ili materijal. Tako da ja lično ne znam na osnovu čega sada da analiziramo taj slučaj. Ja bih vam predložila da mi o slučaju njegovom, kao i o svim slučajevima koji bi mogli biti od strane bilo kog poslanika ili dela javnosti protumačeni kao pojava cenzure, da upravo razgovaramo na javnom slušanju u kome smo predložili, a to je u jednom imamo pitanja položaja novinara, on svakako nije jedini novinar o kojem bismo mogli danas raspravljati ili na bilo kojoj drugoj sednici. A druga koju usvojimo je naravno pitanje medijskih sloboda, tako da što se mene lično tiče, on može biti i pozvan da govori o svom slučaju na jednoj od ovih sednica, ali zaista mislim da danas nemamo nikakve elemente da o tome razgovaramo. A ukoliko budete i dalje na tome insistirali, ja bih onda predložila još neke tačke dnevnog reda. Ja bih slučaj Olje Bećković, na primjer, predložila, pa da onda imamo sve te slučajeve na dnevnom redu, pa da vidimo kako ćemo to da raspravimo. Izvolite, gospodine Đukanoviću. Potpuno se slažem sve slučaje da staviti i to bez svesti da ovde raspravimo. Znači, apsolutno da vidimo ko ovde, koga se druši, šta ko radi. Prema tome, ovaj slučaj, Momak je poslao svima. I mi smo obavešteni da je poslato i sekretaru Skupštine, ja predlažem pauzu. Ja predlažem pauzu da se prosto pribavi ome i da se ovo stavi kao druga tačka dnevnog reda da se ovome razgovara. I molim vas, ne možemo da ćutimo nad cenzurom koja je eklatantna, koja je zaista stravična, i to upravo od onih koji se najviše žale na cenzuru. Prema tome, od ovoga nećemo odustati, tražimo da se ovome raspravlja, predlažem pauzu da svi dobijete njegov dopis i da onda to stavimo kao drugu tačku dnevnog reda.
Sad imamo, dakle, predlog da se napravi pauza. Ja moram odmah da vam kažem da nije... Ne možemo, gospodine Đukanoviću, evo, na prošloj sednici ste dobili materijal koji ste dobili 3 dana ranije, pa niste hteli o njemu da raspravljate. A mi sada nismo dobili nikakav materijal. I to greškom neke službe. Pa ja se izvinjam, zaista, ja kao predsednik odbora ne mogu da dozvolim da se na taj način radi. Svaki materijal o kome smo do sada raspravljali je predat na vreme. Na tome, ja vama predlažem, mi ćemo se naravno izjasniti o vašem predlogu, da se ova cela sednica, ako treba, odloži, ali ja nemam, kako da kažem, apsolutno ni jedan jedini razlog da stavljamo sad ovo na dnevni red, da poslanici nisu upoznati, pritom neko ko je inicijator toga nam nije dostavio svim članovima odbora, što je inače nekakav red i običaj, a posebno ako je to išlo preko sekretara Skupštine. Nerazumljivo je, ali dobro. Javila se Aleksandra Jerkov, izvolite. Ja sam onda predložim da ukoliko se odbor opredeli da uvrstimo ovu tačku ovako formulisanu dnevnog reda u naš današnji rad, da neizostavno uvrstimo i još 2 tačke, isto tako formulisane, slučaj Olja Bećković i slučaj Predrag Sarapa. Gospodin Đukanović, se opet javljate da polemišete ili imate neki novi predlog, pošto ću ja sad staviti ovo na glasanje, vaš sve dosadašnji predlog. Pa već ste obrazložili. Smo da je sekretar dobio ovaj njegov dopis i mi smo kao poslanici takođe to dobili. Prema tome mi želimo, pošto ima, lepo je opisao čovek šta se sve dogodilo, želimo da se o tome raspravlja. A vi, ako želite da odlažete sednicu pa da predlažete 2 tačke, vi to slobodno možete da uradite, to je vaša stvar. Ja predlažem da se sada da pauza, da bi svi dobili materijal, da se ovo stavi kao 2. tačka i da se tako izglasa dnevni red. Hvala. Ja predlažem da se prvo izjasnimo o predlozima. Izvolite. Mislim da je svaki slučaj cenzure izuzetno važan. Kako ovaj koji gospodin Đukanović navodi, tako i ovo što vi navodite, bilo gde gde stvar na neki način zaliči ili miriše na cenzuru, mislim da je naša dužnost da se borimo za pluralizam mišljenja i za pravo na debatu, pošto to je i novi zakon o medijima podržava i jasno ističe. Tako da ja zaista mislim da je ovaj početak sednice, početak ovog odbora vrlo dobro daje do znanja da nam javno slušanje vezano za medijske slobode i tekako potrebno. A što se tiče ovih predloga, ja ću podržati i jedan i drugi, jer mislim da je vitalna stvar insistirati na pravu na debatu. Hvala, gospodine Dragojeviću. Stavljam stoga na glasanje sledeće predloge. Predlog narodne poslanice da se kao tačka 2 razmatra nova tačka dnevnog reda, slučaj Ištvan Kajić. Izvinjavam se, pošto mora da se ubaci u sistem. Imate još neke? Da, imat ćemo još 2. Čito je da pustimo glasanje odmah do ovo? Pustite glasanje, dakle, ponavljam, predlog da se kao tačka 2 stavi slučaj Ištvan Kajić na razmatranje sednice ovog odbora. Možete da promenite tamo? Pa možete još uvijek da promenite ako ste pogrešili. Nije zaključeno glasanje. Ne može, evo. Onda moramo da ponovimo. Nije zaključeno glasanje još uvijek. Ali kažu da ne može. Ima tamo gde piše rezultat, tamo sa strane. E, tu klikajte.
Pa greškom se pokušava da ispravi. Idemo principijalno tako, znači ako stavljamo ovaj, ako glasamo za sve za, onda glasamo sve za. Ali gospodine Mirkoviću, ja se izvinjavam, nije išlo sve, ide jedan po jedan. Dakle, sad smo glasali za slučaj, jedan predlog je bio koleginici. Onda smo za sve, da se stave sve. Pa nemojte sad ja. Ne, kažem, principijalno sa kolegama imamo dogovor da je principijalno. Pa ne znam ja sa kim vi imate dogovor. Nemojte da prejudicirate glasanje, molim vas. Ne, vidim da ima protiv glasova. Pa dobro, naravno da ima, mislim, normalno da ima i protiv i za i uzdržanih i da ne glasaju, to je pravo svakog poslanika. Nemojte, molim vas sada da ulazimo kako je ko glasa. Nisam još zaustavila glasanje. Da li mogu da zaključim glasanje? Molim vas, ponavljamo ovo glasanje, molim vas. Ponavljamo glasanje. Da, dobro, konstatujem da smo usvojili da kao tačka 2 razmatramo slučaj Ištvan Kajić. Sada stavljam na glasanje predlog koleginice Aleksandre Jerkov da se kao tačka 3 i tačka 4 razmatraju slučaj Olja Bećković i slučaj Predrag Sarapa. Pa to je jedan predlog, pošto je potekao od jedna poslanica je dala kao jedinstven predlog. Dakle, glasamo i o tome. Molim vas. Kao tačka niste čuli, gospodine Đukanoviću, pa molim vas da pratite. Dakle, tačka 3 slučaj Olja Bećković i slučaj 4, tačka 4 slučaj Predrag Sarapa. Izvolite. Konstatujem da smo prihvatili i ovaj predlog. Sada stavljam na glasanje dnevni red u celini. I 4. Dakle, saslušajte, molim vas, sada dnevni red u celini. Upravo sam rekla. Gospodine Mirkoviću, javite se za reč. Izvolite. Kako možemo da glasamo ako nismo izglasali dve tačke, o svakoj tački se nismo izjasnili posebno. Izjasnili smo se o tački 2, o tački 3, ili je tačka 3 objedinjena tačka za dva slučaja. Samo niste to razjasnili, znači to razjasnite, a ne možete kažete tačka 3 i slučaj 4. To ste rekli, uzmite, pažljivo slušam šta ste rekli. Znači tačka 3 i slučaj 4. Znači, tako samo to nije sporno da bude objedinjeno, ali onda recite po tačkom 3, nemojte u gospođu Jerkov, ne vodi ona sednicu, nego vi, gospođicu Jerkov, pardon, znači tačka 3 je Sarapa ili tačka 4 Sarapa, znači šta, hoću da znam samo o čemu se radi, ništa više. Hvala. Hvala, gospodine Mirkoviću, niste pažljivo pratili, zato što sam rekla, dakle, na glasanje se stavljaju predlozi na osnovu predlagača koji su ih postavili, a ne na osnovu broja tačaka. Dakle, koleginica vaša je predložila jednu tačku i da ta tačka glasi slučaj Ištvan Kajić. A koleginica Jerkov je predložila drugi predlog koji je glasio tačka 3 slučaj Olja Bećković i tačka 4 slučaj Predrag Sarapa i tako sam je stavila na glasanje. Nismo stavili da je tačka 3 predlog Aleksandre Jerkov koji podrazumeva dva tačka. Evo, ne znam se, upravo sekretar potvrđuje da je na osnovu predlagača stavljen predlog predlagača, ali ne kao jedna tačka, nego kao dve. Tačka 3 bi bio predlog Aleksandre Jerkov. Tražite to. Evo, izvolite, imate reč. Morate da znate, pošto veoma dugo vodite odbor, i šta god se stavlja na glasanje, da mora tačka po tačka da se glasa. Znači, ako je dva predloga su postojala, znači, ako se radi. Ako hoće ona to da stavi kao jedan predlog pod jednom tačkom, onda je pod jednom tačkom dva imena. A nema onda tačka 3 i slučaj 4. Možete da mi citirate taj član poslovnika gde to piše?
Vi, gospodine Mirković. Gospođo Marjanović, možete vi meni da izdiktirate, pošto vi vodite sednicu i vi treba da rukovodite sednicom, ja kažem da imate sekretara pored sebe odbora, ja kažem da ne može da se stavljaju dve tačke i da se objedine, znači za dve tačke da glasamo. Mislim, to stvarno nikad nije bila praksa u parlamentarizmu, pa ne može ni sada da bude praksa. Tako možete jednu po jednu da glasamo za svaku ili da glasamo pod jednom tačkom za dva imena. Jesam li u pravu, gospođo sekretar? Niste, ali nećemo se staviti tumačenjem poslovnika. Dakle, zahvaljujem. Vi smatrate da ovo glasanje je nevalidno? Pa ne, nego samo da je u okviru te tačke su dva predloga. Pa znam, ali je, mislim... Pošto smo glasali, ako ćete mi dati reći. Evo, gospođo sekretar, vas ispravljam. Nije tačno. Pa kako, molim vas, nemojte vi da govorite šta ona meni govori. Dakle, vi ne čujete šta ona meni govori. Molim vas samo da... Pa evo, dala sam vam reč. Ja se zaista izvinjam, znači mi samo sada glasamo... Morate ponovo, zato što je bilo greškom uključeno. Ja se izvinjam, mi smo sada glasali. I glasali smo da pod jednom tačkom bude slučaj Olja Bećković i Predrag Sarapa. Nemam ništa protiv. I mi sad ne možemo su to da razdajemo u posebne tačke. Glasanje je obavljeno. Ne možete da stavite jednu i drugu tačku odjednom da glasamo tako. Tako to ne ide. Morate posebno za svaku tačku da stavite. I nemojmo da se igramo sa tim i da pravimo od ovoga cirku. Znači, u redu, prihvatili smo, hoćemo da se raspravlja. Veoma nam je drago što se raspravlja u slučaju Olje Bećković i Predraga Sarape. Jedva čekamo da dođe do te rasprave, ali to je pod jednom tačkom jer ste tako vi stavili na glasanje i tako smo sada glasali i ne možemo dalje da drugačije remetimo dnevni red. Zoran Živković. Učivanje članova odbora, ali mislim da možda mogu da pomognem kao neko koji ima malo iskustva više. Ovde se glasalo o predlogu, a ne o tačkama dnevnog reda. Bio je jedan predlog da se uvrsti slučaj Kajić i on izglasan. Bio je drugi predlog da se pod dve tačke posebne glasa o slučaju Bećković i o slučaju Sarapa. Glasa se o predlogu, a ne o tačkama. Na kraj, tako je, da vas podsjetim samo što možete da, ako se premota snimak ili da se pogleda stenogram, tako je predsjednica i stavila na glasanje. To kako je neko pažljivo slušao šta je predloženo da se glasa, to je druga tema i neću da ulazim u to, ali ovo je potpuno čisto izvedeno. Sve drugo je silovanje procedure, što je naravno postalo ovde sastavni deo parlamentarizma u Srbiji, a to je nemoguće. To mora se odvojiti. Znači, u parlamentu nema silovanja procedure, nego mora se poštuju propise. Ovde se glasalo o predlogu, oba predloga su usvojene. Obe poslanice su dale predlog i svaki predlog je usvojen. Da li je to posebna tačka ili nije, suštinski nije važno, ali formalno je važno i formalno je izglasano da posle tačke 2 ide tačka 3 Kajić, 4 Bećković, 5 Sarapa. Preslušajte snimak ili čitajte stenogram pa ćete videti. Hvala. Hvala. Aleksandra Jerkov. Pošto sam ovom predlogu glasala, pretpostavljam da kolege nisu obraćale pažnju, verovatno imajući u vidu da mogu da izglasaju šta god, zahvaljujući većinu koju imaju. Vrlo jasno sam predložila, dala jedan predlog kao jedna osoba da se uvrste dve nove tačke dnevnog reda, a to je slučaj Olje Bećković i slučaj Predraga Sarape. Mislim da su i kolege vrlo svesne toga, glasa se o predlogu koji daju narodni poslanici, oba predloga su usvojena, da uvrstimo tri nove tačke dnevnog reda, a ukoliko vi pokušavate ovde na ovaj način da izbegnete raspravu o tome, onda je to isto tako legitimno, ali molim vas da to kažete pa da znamo o čemu govorimo, a ne da se pravimo da je vama tobož stalo do procedure, a nama ostalima nije. Čitajte, kolege poslanik, svi koji učestvujemo u ovoj raspravi, koji govorimo, jedno smo mnogo duže u Skupštini od vas, sekretar odbora govori isto ono što govorimo i mi, a ako vi znate
bolje i od sekretara odbora, od ostalih narodnih poslanika, ili to recite, ili recite, ne znam, i to vam nije očigledno poznato, sekretar odbora ne može da govori na ovim sednicama, zato što gospođa Marjanović nama saopštava šta joj govori. Ja nemam drugog načina, osim da verujem predsedavajuće šta joj sekretar saopštava. Ja vas molim samo da ne polemišete na takav način sa mnom, ja ne želim tako da razgovaram sa kolegama. Ali molim vas, ako je drugi cilj ovoga što sada radite, i to otvoreno recite, i to je legitimno, i za to ćete imati većinu kao što imate za sve u ovom odboru. Ako se govori o Kajiću, onda mora da se govori o Sarapi, onda mora da se govori o Olji Bećković, jer već mesecima izbegavate da na odboru govorimo o medijskim slobodama kao takvima. Kada to izbegavate, dajte onda da govorimo o svakom pojedinačnom slučaju. Mogli smo mi dati i obaranje peščanika, mogli smo dati još puno stvari, međutim, očigledno ne postoji namera da se o tome razgovara ovde. Hvala. Dakle, sekretar odbora ne može da učestvuje u raspravi, a to šta ona govori ste vi prvi počeli da tumačite, pa sam ja morala da reagujem. Inače, to je bilo što se tiče toga. Meni samo sekundu jednu, koliko nama vremena treba da utvrdimo snimak? Samo malo strpljenja, molim vas. Snimak je u toku, ja pretpostavljam da mora da se zastane, pa da on... Da, ali koliko je vremena potrebno? Pa ja ne znam, 15-20 minuta. Imate reč, gospodine Mirkoviću. Predloga koji nije definisan. Ja moram da vam kažem da, ja vas samo molim da poštujem koleginicu Jerkov, takođe i kolegu Živkovića, ali moram da kažem jednu stvar. Znači, vi ste tražili od prvog predlagača da definiše tačku dnevnog reda, od drugog predlagača, to jest gospodice Jerkov, niste tražili to isto. Ona nije definisala tačku dnevnog reda, možemo da saslušamo, celu sednicu, a vi ste onda rekli, samo malo, u toku glasanja, dok smo mi pritiskali, glasamo za predlog 3 i slučaj 4. To ste vi rekli, gospođo Marjanović, možete da saslušate šta ste rekli, pažljivo sam vas slušao i nemamo potrebe ovde da pravimo cirkus oko toga da li hoćemo da prihvatimo. Mi hoćemo da prihvatimo sve tačke dnevnog reda, samo da one budu principijalno izglasane kako prvo poslovnik nalaže, a na kraju krajeva i naša savest ovde ljudi koji sedimo u ovom odboru. Prema tome, znači, ja se prvi slažem da stavimo, izglasali smo tačku 2, izglasali smo tačku 3. Znači, vi ste definisali slučaj 3, to je tačka 3 i slučaj 4, tačka 3 je bila zajedno, slučaj 3 i 4, to ste vi rekli i izglasali smo tu tačku dnevnog reda već. I svi su bili jednoglasno su prihvatili. Znači, ako smo već izglasali to, znači, onda samo formulišete da je dnevni red sada pod 1, tačka 1, predlog zaključka Odbora za kulturu i informisanje za izveštaj o radu Nacionalnog saveta za kulturu za period 2013-2014. Tačka 2 sada postaje slučaj Ištvan Kajić, tačka 3 postaje slučaj Ištva, to je Sarapa i Olja Bećković, tačka 4 je sada odluka o organizovanju javnog slušanja i tačka 5 razno. Vi vodite sednicu i samo treba da poređate i da nam to date da stavite na glasanje. I mi smo prihvatili sve da se o svim cenzurama priča na ovom odboru. I ne znam šta je sad tu problem. Znači, vi ste to kao predsedavajuća rekli ovde pred svima nama. Ako vam treba da to proverite, uzmite, dajte pauzu, saslušajte šta ste rekli, mi smo to već izglasali, nemojte da nas terate da glasamo ovde par pet puta, zato što vi niste spremni za sednicu. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Vladimir Đukanović ima reč. Vi se ponovo javljate, gospodine Mirković. Ne, grešno. To je, gospodine... Ne, ne. On se javi.
poštujemo neki red. Da ste vi rekli, tražimo posebna tačka 3 Predrag Sarapa, pa glasamo u redu. Posebna tačka 4, Olja Bećković, vi ste sami objedinili to i dali pod jednu tačku. Mi smo to sad izglasali. I tu nema dalje diskusije. Nisam vam ja kriv što ste vi to tako stavili na dnevni red. Mi želimo, i gospođa Jerkov mi je dala baš dobru ideju na nekoj sledećih sednica, možda planiram baš u Peščaniku da razgovaram. Mislim da je to izvanredno da vidimo ko ovde koga cenzuriši i šta ko radi. I izuzetno se zalažem da apsolutno svim ovim tačkama razgovaramo, gde god neko prigovori da ima bilo kakve cenzure, baš želimo da ovaj odbor o tome priča. Insistirat ćemo na tome i u budući. Ali vi ste sami dali ovakav predlog, molim vas da to ispoštujete, zato što je to vaš predlog, mi smo lepo to prihvatili. Tačka 3 je slučaj Olje Bećković i Predraga Sarape. Što ste to tako predložili, to je sada vaš problem. Molim lepo. Ali nemojte terati nas da sad kršimo poslovnik, već smo to izglasali, obavljeno je glasanje, ja bih vas zaista zamolio da se ne igramo, sa tim. Hvala. Vladimir Pavićević. Dame i gospodo, imam ovde tri stvari sada koje bih hteo da kažem, kako bismo se, ja mislim, dogovorili oko rasprave unutar našeg odbora. Ja mislim najpre, kao jednu prethodnu napomenu da kažem, da je veoma važno i ne verujem da ovde postoji jedan narodni poslanik ili narodna poslanica koji bi imao nešto protiv toga, na primer, da mi danas na odboru razgovaramo o tome da li je sloboda govora u Srbiji ozbiljno ugrožena. Mi smatramo da jeste i povod za organizovanje ovog odbora jeste upravo to. U odnosu na taj stav, ja imam sada tri argumenta koja, ja mislim, idu u prilog ovog pristupa koji sprovodi ovde predsednica odbora. Šta se ovde desilo? Gospođa Jerkov je vrlo jasno, gospodine Mirkoviću, ja mislim, predložila da se u dnevni red sednice odbora uvrste tačke 3 i 4 u okviru jednog predloga koji je ona obrazlagala ovde. Ona je saopštila da u tački 3 treba da stoji slučaj Olje Bećković, da u tački 4 treba da stoji slučaj Predrag Sarapa i šta se, poštovana gospodo, ovde desilo? Mi smo ovde, odnosno vi, narodni poslanici koji ste članovi odbora, budući da samostalni poslanik može samo da učestvuje na ovaj način, ali ne može da bude punopravni član odbora, mi smo ovde imali glasanje o tom predlogu. Gospoda i gospođe iz Srpske napredne stranke su glasali za taj predlog i sada se naknadno bune protiv toga što je izglasano da tačka 3 na sednici odbora bude slučaj Olje Bećković, a da tačka 4 bude slučaj Predrag Sarapa. Poštovana gospodo, ovde ja mislim moramo da se držimo pravila i procedure. Pravila i procedure i čitajmo Poslovnik Narodne skupštine i Zakon o Narodnoj skupštini. Pravila i procedure kažu da narodna poslanica ili narodni poslanik koji je član ili članica odbora ima pravo da podnese predlog za dopunu dnevnog reda, a unutar tog predloga, poštovana gospodo, može narodna poslanica ili narodni poslanik da predloži niz članova, ali se članovi i članice odbora izjašnjavaju o predlogu narodne poslanice ili narodnog poslanika. Ako narodni poslanici napredne stranke smatraju da su pogrešili što su glasali za to da se na ovoj sednici odbora posebno diskutuje o slučaju Olje Bećković i o slučaju Predraga Sarape, onda ti narodni poslanici treba ovde da kažu pogrešili smo, žao nam je, a ne da krše proceduru i pravila funkcionisanja Narodne skupštine. Poštovana gospodo, kršenjem procedure, neuvažavanjem pravila i demokratskih običaja, mi ovde polako klizimo u tiraniju većine i odbor treba da se suprotstavi tome. Ima još jedna stvar koju bih ovde hteo da kažem. Moje mišljenje bilo da je dnevni red koji je inicijalno ovde poslat od strane predsednice odbora Vesne Marjanović bio najbolji okvir za diskusiju o svim slučajevima i primerima kršenja slobode izražavanja i slobode medija u Srbiji. Evo da vas podsjetim, u okviru tačke 2 predloženog dnevnog reda imali smo tačku 2.2 koja glasi inicijativa Nezavisnog udruženja novinara Srbije za održavanje javnog slušanja o medijskim slobodama. Ja smatram da je ta tačka 2.2 bila najbolji mogući okvir da svi zajedno ovde i na odboru, a i na javnom slušaju kada bude organizovano, diskutujemo o svim slučajevima ugrožavanja i gušenja medijskih sloboda, naročito onim slučajima koji dolaze iz izvršne vlasti, a naročito
o onim slučajima u kojima lično učestvuje predsednik vlade Aleksandar Vučić. Hvala. Hvala. Imajući u vidu da ste tumačili ponovo ono što je rečeno, ono što sam ja predložila, a što apsolutno ne stoji, dakle, ja ne smatram da ste dobro protumačili niti kako sam ja formulisala predlog, niti kako ga je formulisala koleginica Jerkov, određujem pauzu od 30 minuta u okviru koje zahtevamo službe da nam dostavi stenogram i zapis koji se odnosi na ovih prvih 35 minuta našeg rada. Nastavljamo sednicu. Pre nego što zamolim službenike i saradnike odbora da nam emituju ovaj snimak, htela bih samo da vam pročitam član 92, odnosno i 93 Poslovnika Narodne skupštine. Dakle, na tok sednice odbora shodno se primenjuju odredbe ovog poslovnika o sednici Narodne skupštine, ako ovim poslovnikom nije drugačije određeno. A u članu 92 kaže: Narodni poslanik, vlada i drugi ovlašćeni predlagači mogu da predlože povlačenje pojedinih tačaka iz predloženog dnevnog reda, dopunu predloženog dnevnog reda, spajanje rasprave vođene pretresa u pojedinostima, odmah po završetku načelnog pretresa pojedinih predloga zakona. Dakle, ovde se nigde ne spominje, niti u jednom delu poslovnika, da je poslanik dužan da se dva puta javlja za reč da bi u svakom javljanju pojedinačno predložio posebnu tačku. Ja, koliko sam pratila sednicu, a mislim da sam dobro pratila, da je koleginica Jerkov predložila i definisala svoj predlog vrlo jasno da se radi o dvema tačkama, ali sad ćemo da utvrdimo, evo, poslušat ćemo još jednom snimak, pa ćemo da utvrdimo kako je to izgledalo za slučaj da neko pogreši. Izvolite, molim vas, da emitujete prilog. Prilog, utisak nedelje. Druga tačka, odluka organizovanja javnog slušanja i dve tačke pod ovom tačkom. Jedna je predlog programa drugog javnog slušanja paketa medijskih zakona koji smo poslali i dostavili 7. oktobra, a o kojem smo raspravljali u pretprotekloj sednici, ali bez odluke. A drugo je inicijativa DUNS-a za održavanje javnog slušanja takođe o medijskim slobodama koju smo dobili u međuvremenu i tačka 3 razno. Molim vas da se izjasnimo na dnevni red. Ako neko ima... Ja bih samo predložila izmenu dnevnog reda da se posle predloga zaključaka odbora o nacionalnom savetu uvrsti kao tačka Išbankari slučaj. Ja sam, postavljam i svi članovi odbora, dobili pismo njegovo, a verujem i sekretar, ako sam dobro obaveštena. Njegov slučaj je sledeći. Nije imao, to je klasičan primer cenzure, do sada nije imao problem da njegovi tekstovi izlaze u Politici, jer isto danas, međutim, u julu mesecu kada je napisao tekst o Olji Bešković, naišao je na zid i nam se obratio da o njegovom slučaju razgovaramo, prosto da li možemo kao odbor da uputimo apel ili kritiku, jer smatram da je ovo jedan klasičan primer cenzure. Ako može, neka bude druga tačka pre odluke. Možete tačno da formulišete tačku na mene, kako bi glasila?
pa slučaj Ištvan Gajić. Dobro, hvala. Ja moram, evo sad sam se konsultovala, sam se nikom nije dobio taj materijal, poštovana koleginica, tako da nije generalno bio taj materijal. Ali ja nisam kao predsednik odbora dobila ništa, tako da je to trebalo neko da me uputi, jer mi nijednu tačku nismo stavili sad na dnevni red, a da nismo prethodno imali bar neki povod ili inicijativu i materijal. Tako da ja lično ne znam na osnovu čega sada da analiziramo taj slučaj. Ja bih vam predložila da mi o slučaju njegovom, kao i svim slučajima koji bi mogli biti od strane bilo kog poslanika ili dela javnosti protumačeni kao pojava cenzure, da upravo razgovaramo na javnom slušanju u kome smo predložili, a to je u jednom imamo pitanje položaja novinara, on svakako nije jedini novinar o kojem bismo mogli danas raspravljati ili na bilo kojoj drugoj sednici. A druga koju je usvojimo je naravno pitanje medijskih sloboda, tako da što se mene lično tiče, on može biti i pozvan da govori o svom slučaju na jednoj od ovih sednica, ali zaista mislim da danas nemamo nikakve elemente da to razgovara. A ukoliko budete i dalje na tome insistirali, ja bih onda predložila još neke tačke dnevnog reda. Ja bih slučaj Olje Bećković, na primjer, priložila, pa da onda imamo sve te slučajeve na dnevnom redu, pa da vidimo kako ćemo to da raspravimo. Izvolite, gospodine Đukanović. Poslao svima. I mi smo obavešteni da postavite sekretaru Skupštine, ja predlažem pauzu. Ja predlažem pauzu da se prosto pribavi ovo i da se ovo stavi kao druga tačka dnevnog reda, da se ovome razgovara. I molim vas, ne možemo da ćutimo nad cenzurom koja je eklatantna, koja je zaista stravična prilika, i to upravo od onih koji se najviše žale na cenzuru. Prema tome, od ovoga nećemo odustati, tražimo da se ovome raspravlja, predlažem pauzu da svi dobijete njegov dopis i da onda tu stavimo kao drugu tačku dnevnog reda. Sad imamo, dakle, predlog da se napravi pauza. Ja moram odmah da vam kažem da nije... Ne možemo, gospodine Đukanović, evo, na prošloj sednici ste dobili materijal koji ste dobili 3 dana ranije, pa niste hteli njemu da raspravljate. A mi sada nismo dobili nikakav materijal. I to greškom neke službe. Ja se izvinjam, zaista ja kao predsednik odbora ne mogu da dozvolim da se na taj način radi. Svaki materijal o kojem smo do sad raspravili je teret na vreme. Na tome, ja vama predlažem, mi ćemo se naravno izjasniti na vašem predlogu, da se ova cela sednica ko treba odloži, ali ja nemam, kako da kažem, apsolutno nijedan jedini razlog da stavljamo sad ovo na dnevni red, da poslanici nisu upoznati, pritom neko ko je inicijator toga nam nije dostavio svim članovima odbora, što je inače nekakav red i običaj. Posebno ako je to išlo preko sekretara Skupštine. Nerazumljivo je, ali dobro. Javila se Aleksandra Jerkov, izvolite. Ja sam onda predložim da ukoliko se odbor opredeli da propustimo ovu tačku ovako formulisanu dnevnog reda u naš današnji rad, da neizostavno uvestimo i još 2 tačke, isto tako formulisane, slučaj Olje Bećković i slučaj Predrag Sarajeva. Rekao. Rekao gotovo. To je predlog. Lepo je opisao čovjek šta se sve dogodilo, želimo da se o tome raspravimo.
vi, ako želite da odložete sednicu pa da predložete druge tačke, vi to slobodno možete da uredite, to je vaša stvar. Ja predlažem da se sada da pauza, da bi svi dobili materijal, da se ovo stavi kao druga tačka i da se tako izglasa dnevni red. Hvala. Ja predlažem da se prvo izjasnimo o predlozima. Izvolite. Mislim da je svaki slučaj cenzure izuzetno važan. Kako ovaj gospodin Đukanović navodi, tako i ovo što vi navodite. Bilo gde da je stvar na neki način zaliči ili miriše cenzuru, mislim da je naša dužnost da se borimo za pluralizam mišljenja i za pravo na debatu, pošto to je i novi zakon, zakon o medijima podržava i jasno ističe. Tako da ja zaista mislim da je ovo, ovaj početak sednice, početak ovog odbora vrlo dobro daje do znanja da nam javno slušanje vezano za medijske slobode ovo je jako potrebno. A što se tiče ovih predloga, ja ću podržati i jedan i drugi, jer mislim da je vitalna stvar insistirati na pravu na debatu. Hvala, gospodine Dragoviću. Stavljam stoga na glasanje sledeće predloge. Predlog narodne poslanice da se kao tačka 2 razmatra nova tačka dnevnog reda, slučaj Ištvan Kajić. Izvinjavam se, pošto mora da se ubaci u sistem. Da, imat ćemo još dva. Pustite glasanje, dakle, ponavljam, predlog da se kao tačka 2 stavi slučaj Ištvan Kajić na razmatranje sednice ovog odbora. Možete da promenite tamo? Da, više. Pa možete još uvijek da promenite ako ste pogrešili. Nije zaključeno glasanje. Ne može, da? Onda moramo da ponovimo, ja sam tako. Ne, nije zaključeno glasanje. Ali kažu da ne može. Ma tako, ne piše rezultat tamo sa strane. Eto. Šta sam pre toga rekla? Pa vi ste smešni, ljudi, zaista. Pa nemojte, sad je sve jasno, još ćete komediju da pravite. Ajte, molim.
Da. Možemo da radimo. Da. Čuli smo snimak. Samo trenutak, ja se izvinjavam. Šta je ovo? Imamo muziku na internom kanalu. Ne, samo u prvom, prvi put je rečeno jasno, tačka 3, tačka 4. A sad izričito recite tačka 3, tačka 4. Da ovo postoji. Četiri, ova postaje pet sa potačkama, pet, jedan i pet, pa? A dobro, malo da pročitam. Šest. Samo moment. Nakon što smo imali uvid u snimak, stavljam na glasanje dnevni red u celini. Tačka, ja bih, dakle, onako kako je izglasan, tačka 1. Predlog za, ne možete više da se javljate, ne dajem vam reč, javili ste se 7 puta, a mislim da ste istrošili 10, isključite, molim vas, ove snimak. Isključite snimak, molim vas. Sad će, da biste mogli da ga čujete, morate da mi dozvolite da ga izgovorim. Mogu. To je moje pravo kao, apsolutno. Dakle, do sad nisam... Pa dobro, pustit ćemo snimak na uvid javnosti pa ćemo da utvrdimo ko je ovde stvarao konfuziju. Ja vas molim da me više ne prekidate. Dakle, stavljam na glasanje dnevni red u celini sa predloženim sledećim tačkama dnevnog reda. Tačka 1, predlog zaključaka Odbora za kulturu i informisanje na izveštaj o radu Nacionalnog saveta za kulturu za period juli 2013-2014. godine. Tačka 2, slučaj Ištvan Kajić. Tačka 3, slučaj Olja Bećković. Tačka 4, slučaj Predrag Sarapa. I tačka 5, sa dve potačke, 5.1 i 5.2, odluka o organizovanju javnog slušanja. Pod 1, razmatranje predloga programa drugog javnog slušanja o paketu medijskih zakona podnetog 7. oktobra 2014. I pod 2, inicijativa NUNS-a za održavanje javnog slušanja o medijskim slobodama. I tačka 6, razno. Pustite glas. Četiri, pet, koliko nas ima? 14. Je li završen glasanje? Dobro, očigledno jeste. Konstatujem da nismo usvojili dnevni red i završavamo sednicu. Hvala.